Prezentacijom pobedničkih radova u prostorijama Matematičke gimnazije u Beogradu završen je drugi po redu MTS Android konkurs za učenike ove škole. Tim povodom predstavnici kompanije Telekom Srbija dodelili su vredne nagrade pobednicima konkursa. Mi se svaki put radujemo kada možemo da podržimo ljude koji zaista negde pokazuju svoje dobre rezultate. Nastavak saradnje sa Matematičkom gimnazijom, odnosno ovaj drugi MTS Android konkurs, nekako je logičan. Jel? I mi ne podržavamo samo ove mlade matematičare koji odlaze na međunarodne takmičenje i na našu sreću se vraćaju sa uspešnim rezultatima, već negde u najširem smislu podržavamo obrazovanje, jer su oni konkretno u ovom slučaju stekli nova znanja o mobilnim komunikacijama. Inače, Telekom Srbija kao društveno odgovorna kompanija se trudi takođe da ulaže u obrazovanje, jer na taj način mi zapravo ulažemo u budućnost, u sopstvenu budućnost. Ja bih inače iskoristila ovu priliku takođe i da čestitam mladim matematičarima koji su se nedavno vratili sa međunarodnog takmičenja iz matematike, da im čestitam još jednom i da kažem da su oni pokazali da se trudi rad uvek isplati. Pobednička aplikacija predstavlja mešavinu puzzle i platformske igrice, u kojoj igrač preuzima ulogu upornog i odgovornog poštara, koji mora da isporuči po svaku cenu paket. Put u Barcelonu, koji su osvojili kreatori aplikacije, biće njihova prilika da na Svetskom kongresu mobilne tehnologije dobiju nova znanja i ideje za buduće aplikacije. Za samo našu aplikaciju dosta nam je vremena trebalo i da je smislimo i da je nacrtamo, pošto smo sve, apsolutno sve od nule sami radili. Ništa gotove, nikakve gotove metode nismo koristili. Koliko vam je pomogao rad, odnosno mentorstvo ljudi iz Telekoma? Najkritičnija stvar koju nam je pomogao je način da ubijemo aplikaciju. Jer tu komandu, ne znam, nikako nisam mogao da sastavim, pa eto, to je baš praktično bilo. Ovo ostalo su bile viši saveti, nije, što se koda tiče, sve smo sami radili. Direktor Matematičke gimnazije je izjavio da je podrška Telekoma Srbija gimnaziji i učenicima od velikog značaja za unapređenje obrazovanja. Posebno sam zadovoljan što to nije samo ta obična društvena ili korporacijska odgovornost, kako se to kaže, nego je to neka vrsta uzajamne saradnje. Tako da sam siguran da će i ove radove koji su naši đaci napravili, na neki način oni uspeti da komercijalizuju i da to bude obostrani interes. Koliko je vašim đacima, ovo nije prva godina da se udružuje, koliko vašim đacima ovakvo pomoć i ovakvo iskustvo u izradi aplikacija dobrodošlo za svoj budući dalji posao? Kako da ne, to je i za njih jedno veliko iskustvo. Mi smo prošle godine prvi put imali ovu akciju i bilo je naravno i manje prijavljenih i rezultati su bili takvi kakvi su bili očekivani. Međutim, ove godine to neuporedivo veće i zanimanje i radovi koji su napravljeni su daleko kvalitetniji, što znači da smo na sjajnom putu i da će u buduće ovo biti još i bolje i uspešnije. A s druge strane, ovi momci i devojke koji rade aplikacije su veliki talenti i siguran sam da će oni biti veoma uspešni u svemu onome što rade, a posebno u ovoj oblasti koji ih izgleda i veoma interesuje. Za Mondo TV, Aleksandra Petrovski.